štampu prodaji samo sa novinarom Filipom Brodićem i direktorom Color Press Grupe Robertom Čobanom. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovde ovoga jutra. Pratite li futbal? Dobro ti stoji ta lopta. Jel da? Jeste. Kako je lepa, baš lepa. Da. Ali prošle nedelje smo dodelili jednom dečaku koji ima 5 godina, on se zove Stefan i toliko je želao i ja sam bila mnogo srećna što je prošlo on dobio. Vidjet ćemo ko će danas da dobije ovu loptu. Svake nedelje delimo po jednu loptu dok se ne završi Evropsko prvenstvo. Nadam se da ćemo uz osmeh deliti i sledeće nedelje, to je da ćemo mi i dalje biti u igri. Šta misliš, hoćemo li biti? Pa evo, ovi danas su bio još... Pričali smo baš juče, svi smo selektori, svi znamo ko treba da igra, ko ne treba da igra. Jeste, bio sam kod tvoje koleginice prekjuče baš sa jednim kolegom novinaru koji je rekao da ne gleda fudbal, da ga to jako nervira što se tolike pare daju na fudbal i tolika pažnja, a evo, naši plivači su sad postigli neke super rezultate. Evo nama dolazi Velja Stepanović. Jel tako, da. To niko ne objavljuje, toga niko ne zanima i on je delimično u pravu, ali naravno nisam nikakva ekspert za fudbal, ali prosto ne možeš da te ne ponese. Suprug, ja smo se vraćali iz Dubrovnika taj dan kad smo igrali sa Slovencima i pre što smo poleteli, bilo je prvo poluvreme i bilo je 0-0. Kad smo sleteli, uspeli da uhvatimo signal interneta, kaže ona 1-0 kao i onda u zadnjima ceo avion se tu uključio otprilike u selektovanje i komentarisanje. I prosto to je neminovno i baš sam pričao. Prvo večer smo sedeli u Dubrovniku na večeri u restoranu kada smo igrali sa Engleskom. I sad, obzirom na reputaciju Dubrovnika, sad kako glasno navijati za Srbiju u bašti restoranu u Dubrovniku, međutim, konobarica je bila iz Bijelog Polja, Srpkinja, Crnogorka iz Bijelog Polja, koja je glasno navijala za Srbiju. Onda je gazda navijao restoranu za Srbiju, tako da se i tu malo situacija, reklo bi se, smekšala. Što je suprotno onome što smo videli na tribinama sa Albanijom. Da, da. Juče smo baš to pričali, baš smo o toj temi pričali, drago mi je što si to pomenuo. Filip? Ja sam sportski literata, ja zaista... Ozbiljno. Najozbiljnije. Ja uvek u takvoj kombinaciji budem. Da ima neko da priča. Da, kao vera, da. Ja se zaista u to ne razumem, nisam baš nešto pratio i to gledam kao manje više na sport, gledam sa iz političkog ugla. Što znači da te više zanimalo možda navijanje, odnosno ovo skandiranje? Ne mogu da kažem da me je zanimalo, ali me je... Ne mogu da kažem čak ni da me je razočaralo, nešto sasvim očekivano i nažalost prirodno. Ništa drugo se nije ni moglo tu očekivati. Ja samo strepim da ovi naši navijači ne naprave neku sličnu glupost, jer zaista bih voleo da očuvamo taj nivo dostojanstva koji imamo u tom smislu u odnosu na njih. Ali iz Nemačke je dolazilo mnogo i potpuno suprotnih slika, zajedničko slavlje srpskih i slovenačkih navijača, pa su onda Hrvati bili počasni gosti u nekom srpskom klubu, u nekom gradu, igrali su naravno Užičko kolo, što Hrvati najviše vole da igraju kada nešto proslavljaju. I tako da ovo je naravno grozno i treba osuditi i UEFA je trebala da reaguje, ali mislim da ima i mnogo kontra primera gde su ljudi normalni zajedno slavili. Da, ima svakako dobrih primera, svakako ima, da. Ali ovo jeste bilo interesantno da su se oni ne samo tu na tribinama, nego i na ulicama u Nemačkoj. Juče su se, na primjer, hrvatski i albanski navijači onako ujedinjeno su skandirali čak i protiv predsjednika Vučića. Dakle, ne samo protiv Srba, nego direktno i protiv predsjednika. Pa ni to nije iznenađujuće. Oni su i pre 1991. bili, imali su nekako isti cilj, istog neprijatelja, pa su zajedno išli tokom ovih ratova. To se isto pokazalo da tu postoji vrlo interesantno savezništvo i posle ratova se isto to nastavilo sve do, ja mislim da je 2018. Kolinda Grabar-Kitarović izjavila da su doslovce Srbi, da su doslovce Hrvati i Albanci braća po oružju, to oružje može da bude upereno samo na jednu stranu i jasno je vrlo o čemu se radi, tako da imaju zajednički cilj, imaju zajedničkog neprijatelja i prosto u tom okviru funkcionišu. Sad naravno ima izuzetaka i sa jedne i sa druge strane, ne bih zaista želeo da generalizujem, ali taj najekstremniji deo jednog i drugog naroda je vrlo
antisrpski opredeljen. To nije nikakva tajna, nije nikakva novost. Da li ne možemo pod navijačima, baš smo kod tebe, komentarisali, mislim, ovo što na nekim utakmicama viču nožica Srebrenica. Pa nije to stav ni srpskog rukovodstva, ni srpskog naroda nožica Srebrenica, nego neki idiota koji su na utakmicama. Prosto navijači su takvi, ja se potpuno slažem sa Filipom, ja se nadam samo da naši navijači neće podleći sa tom da sad mi vama tuk na utuk nešto vraćamo. Bilo je nekih mini incidenata. Pravio opet tu paralelu, četnici, ustaše, ubi Srbina, nožica, Srebrenica. To se skandiralo na dve ili tri utakmice manjeg značaja. To uglavnom su radili navijači Rada u Novom Pazaru. I stvarno ne bih... Tu gde su mislili da će to nekog pogoditi. A ovo se dešava stalno. Zaista je bilo onako horski, užasno je to bilo. Stalno se ponavljaju ti incidenti, stalno se pojavljuju svastike na terenu, proslave uz Thompsona. Tako da zaista tu paralelu ne bih pravio. Imamo mi među sobom zaista divljake, to je sasvim normalno, u svakom narodu ih ima. Ali ipak intenzitet i kvantitet nisu isti i ne mogu se porediti. Evo sad, kad pričamo o tim regionalnim temama, prepostavljamo se dotići vašeg događaja koji isto ima veze sa energetskom efikasnošću. Ali evo, videli smo čija je energetska efikasnost na primjeru, u praksi pre dva dana, kada je kolaps se dogodio u svim zemljama našeg okruženja, ali i Srbija ostala to neko ostrvo stabilnosti. Kakav ste... Bilo je lepo gledati našu ministarku koja to stvarno komentariše, Dubravku, jer zaista u takvim okolnostima gde smo mi imali tu neku reputaciju i vezanu sad kakvi ljudi vode EPS i sve one komentare, od ranije da smo u ovoj situaciji da praktično svi sa ovog nekog zapadnog oboda i Albanija i Crna Gora i Bosna i Hrvatska ispadnu iz sistema i bukvalno se slučaju kao cijela Dalmacija. Mi smo dan pre toga došli iz Dubrovnika, ostali bi bez struje tamo, ljudi su ostali po liftovima zarobljeni. Da se to ovde nije desilo, to nije slučajno i sigurno govori o tome da je i to novo rukovodstvo EPS-a i opšte garnitura u Ministarstvu energetike da radi svoj posao dobro. Takve stvari su uvek lakmus koje pokažu kako se radi. Kako se radi, to se ne vidi te kuće. Kad je redovno stanje. Svi očekuju da stvari funkcionišu, da ima struje, da ne znam šta. A kada se tako nešto vidi, iako to nije ispala samo Albanija, nego su to ispali praktično svi, od toga neke zemlje članice Evropske unije, poput Hrvatske. Pa to, Hrvatska, mislim, Crna Gora nije članica, nego kao je dobra zemlje koje su, da. Delovi Grčke. Jeste, to je jako važno i prosto treba uvek govoriti o tome i ohrabrivati i ministarstvo i javne preduzeća naše koje se time bave da prosto nastave sa tom profesionalizacijom, sa profesionalnim upravljanjem tim resursima, jer sutra će se desiti opet nešto. Evo, prošlog leta smo imali desetine tih superćelijskih oluja i svega toga. Mislim, prosto leto je uvek neka sezona vanrednih okolnosti. Videli smo ove vrućine sada, tako da mislim da je jako dobro što smo mi bili van toga. Da. Ja mislim da je to još jedan pokazatelj s jedne strane da mi još imamo izvesnu meru suvereniteta s jedne strane i s druge strane da ne treba podlegati zahtevima za raznorazne reforme u energetskom sektoru koje nam stižu sa zapada, da je bolje držati se, pod jedan, da EPS po svaku cenu ostane državni kao jedan od zaista strateških elemenata svake države. I pod dva, politike, vidimo da u Evropskoj uniji nije dolazilo do takvih energetskih kolapsa kao što se desilo tog dana u regionu, ali vidimo da poslednjih godina imaju ozbiljnih problema sa energetikom i to ne samo zbog specijalne vojne operacije u Rusiji i problemima sa snabdevanjem ruskim gasom, nego i zbog svojih zelenih politika koje su išle. Mislim da nisu dovoljno dobro pripremili teren. Vidimo probleme sa gašenjem nuklearnih elektrana u Nemačkoj, sa gašenjem termoelektrana
u Nemačkoj, probleme sa funkcionisanjem nuklearnih elektrana u Francuskoj, o cenama gasa i načinu uvoza i dopremanja te tečni gas iz Sjedinjenih Država za koji ne postoje dovoljni kapaciteti za prijem u Evropskoj uniji pa se na brzinu gradi i tako dalje. Imam utisak da je energetska politika u Evropskoj uniji promašena i da se to prenelo na ovaj naš region i da je možda u tome, mada ograđujem se, nisam baš neki stručnjak za energetiku, da je možda u tome bio problem. Niko od nas nije, niko od nas nismo. Ali kako bismo da, postojali su, ako dobro pamtim, zahtevi za gašenje Kolubare, za njeno prilagođavanje novim zelenim politikama. Ali evo da ne ulazimo duboko u energetiku, nego više sociološki, šta mislite šta bi bilo da je, na primjer, samo u Srbiji? Da, i bilo je ti komentara, vidjeli ste vjerojatno u mrežama, juče bilo, pa kako to da je samo Srbija ostala, imala struju, ko zna šta se tu sve dešavalo, opet je negdje ta odgovornost ili su ljudi pokušali u tome da vide neku odgovornost Srbije. Kao, ko zna šta je to Srbija? Ko je ugasio svetlo na Balkanu? Direktno su nas Rusi priključili. Pa da, Rusi, Srbi i dalje. Razni ljudi su imali razne teorije koje... To čak i laici poput nas prosto mogu da znaju da takve stvari upravo dolaze kao posljedica nečeg drugog, nekog kontinuiranog rada, neke stabilnosti, neke preventive, mislim, kao i u mnogim drugim oblastima. Upravo ono što sam malo čas rekao. Jer ovdje su često... To je test, šok test, koji prosto vidiš da li sistem je, da li se kvalitetno vodi ili ne. I tu nema... Pa to, da, ali već... Nema načina da drugačije da do toga dođe. Reakcija bi bila samo u Srbiji. To je light motiv ovdje niko, ovo nigde nema, samo kod nas. Jeste, ja to kad čujem, znam da osoba koja to izgovara nije provjela više od 15 dana negde u inostranstvu, osim na moru ili eventualno nekom seminaru nevladinog sektora. Tako da zaista to, ja sam čak u mediju u kojem radim jedno vreme počeo da primenjujem naslove samo u Engleskoj, rupe na putevima i ne znam ja šta, samo u Nemačkoj ukrali bakar sa železnica, samo u ovome, samo u onome, baš da bih pokazao to da te loše i ružne stvari koje se dešavaju, se ne dešavaju samo u Srbiji i da zaista Srbija nije, makar po tome nije neki izuzetak u svetu, čak da smo vrlo u tom pitanju vrlo integrisani. Da, jer bilo je, evo vidite sad, vidjeli ste vjerojatno i te komentare, ovo kad se vratimo ponovo na to navijanje. I sad imate taj deo javnosti jedan koji i u tome vidi neku našu krivicu. Jeste, ali mi smo, ali evo vidite ovo, ali evo sad i ovo komirdite. To jeste interesantna tema, mi ćemo se baviti tom temom. Ali ti isti ljudi koji tako glasno kažu ne, mora se da se održi mirdita, to mora, oni nikada ih nismo čuli da kažu, pa čekajte, ali Nenadu jezi i čitao jednoj postavi predstave je zabranjen ulaz pre samo 2-3 meseca. Patrijarh srpski ne može na Kosovo i Metohiju. To je ono što negde mi, čini mi se, u jednom delu javnosti apsolutno ne postoji taj neki fair odnos. Pa čak i to, kod te struje, oni će opet da nađu neki ugao da kažu ali Srbija je slučajno samo ostala izvan toga. Nema to nikakve veze sa sposobnošću i tako dalje. Problem je, neki dan smo govorili baš kolega Vera Matić i ja o tome u jednoj drugoj emisiji. Problem je, ja mislim, nedostatak dijaloga. Mi imamo situaciju da osim na vašoj i možda još 2-3 televizije gde mogu da sede ljudi koji i različito misle o nekim stvarima. Recimo, ja nikad ne bi nazvao rat u Ukrajini specijalnom operacijom. Kolega to tako naziva i to je sasvim okej. On tako misli, ja mislim ovako. Ali na većini ostalih televizija na jednoj i na drugoj strani sede ljudi koji potpuno isto misle. I onda tu nema mogućnosti da se nešto približi. Vezano za festival Mirdita. Veran je rekao da je on pročitao 2014. ili 2015. zajedničko saopštenje Edija Rame i predsjednika Vučića, mi se tada premijera, Vučića na početku Mirdite te godine. Znači, prosto treba stvari odmeriti. Je li Vidovdan
primeren datum. Apsolutno nije. Kogod je to organizovao, mi, kad organizujemo nešto mnogo manjeg rizika, vodimo računa sa čim se poklapa, šta bi moglo loše da se zloupotrebi. Pogotovo takvu stvar gde ćete dobiti salvu ovih kontra stvari. Ne, Jezdić nije mogao, Patrijarh ne može i sad vi nešto pikirate na vidno. Ok, koliko sam shvatio, sklonjeno je. Nije, neće biti tog razloga. Razgledanje grada. Molim? Pa, razgledanje grada. Pa, ka, 28. To je ovako, 27. 28. I programu razgledanje grada. I će biti održano od 27. Aha, do 29. Biće, da. S tim što kao tog dana neće biti ta neka konferencija. To nisam znao za to. Da, da će biti razgledanje grada. To je stvarno, to je... Mislim, kao da je reč o nekim ljudima koji treba sa Antarktika da dođu, pa je sad jako već bukirani su kao nemaju hoteli. Nemaju koji drugi dan, nego baš i ne znam ja šta. Da. A i kao da. 28. će biti razgledanje grada. Da. Znate kako? Samo ću uzdaknuti. Mislim, prosto mora se o takvim stvarima koje su senzitivne i nije isto. 2014. nije isto 2019. i nije isto 24. iz mnogih razloga i prosto svi koji se bave organizacijom toga, ja lično mislim da kulturne razmene treba da bude između Srba i Albanaca i evo, mislim, vidimo u krajnjoj liniji dobre odnose i do dana današnjeg i Vučića i Rame Srbina i Albanca, bez obzira. Ali da se prosto mora voditi računa da se ne bi narod ili zemlja u kojoj se to dešava osetila povređeno. Evo sad ću samo reći, u Novom Sadu se, ja mislim, već 20 godina održava Bajramska sofra ispred katedrale u Zmajovinoj ulici i sad je znači gde naš sugrađaj muslimani časte svoje sugrađane svojim specijalitetima, baklavama i svime ostalim i pevao je hor Stambol, mislim da se zove, hor devojaka znači u muslimanskom, obučene po njihovim običajima i sad bilo je komentara da li bi ova, kako se zove, Danica Crnogorčević mogla u centru Novog Pazara da peva... Veseli se srpske rode, recimo, da. Recimo, da. I tako nešto. E, ja kažem, okej, možda bi, možda ne bi. Naš test, i ne mislim da smo mi zbog toga slabi, ja mislim da smo mi zbog toga jači, što je to moguće u Novom Sadu, bez incidenata i da se ta... I uvek tako, jer ako krenemo da se takmičimo u zlu sa zlom, to će nas odvesti na drugu stranu. Znači, mi se uvek osjećamo jače ako kažemo da, evo vidite, to je moguće da se desi to u Novom Sadu, Bajramska sofra ili Mir Dita u Beogradu, jer smo mi veliki, jer smo mi velegrad od 1,5 miliona stanovnika, a vi ne puštate 4 glumca tamo. I ja bih uvek tako postupio i osjećao bi se superiornije nego da sad, aha, vi nama niste dali ovo, pa mi nama nećemo dati ovo. Ali da ne zaboravimo i to da i predsjedniku Srbije nije dozvoljeno da ode u Jasenovac. Nekako stalno zaboravljamo te neke krupne stvari. To je stvarno, ja mislim da to ne postoji takva uopšte ni približan takav slučaj bilo gde u svetu. Pa zar ne? To jeste bio skandal i znate, sećate se da sam ja na to odreagovao privatno i da sam zbog toga imao probleme sa hrvatskim medijima. Da, da, da. Ja ne bih ni na koji način pravio paralelu opet između Mirdite i Bajramske sofre. Bajramska sofra je nešto što je najnormalnije da se organizuje u nekom gradu i uopšte ne želim da dovodim u pitanje to da li bi Danica Crnogorčević. Ne može ni Danica Crnogorčević da se poredi sa tim. To je jedan verski praznik koji u svakoj normalnoj državi gde se poštuju verska prava i slobode treba da se održava i gde treba građani Republike Srbije, islamske, pravoslavne, katoličke, protestantski, bilo koje veroispovesti. I to je tako. Pa evo, pogledajte Mustafa Jusuf Pahića, kako je on reagovao na primjer i posle ove rezolucije Srebrenici. Oni su, i on i njegov otac su zaista radili svoj posao, po mom mišljenju, onako kako treba. Problem sa festivalom Mirdita Dobar dan je nešto drugo. To nije nikakvo narodno veselje, obeležavanje. To je jedna manifestacija kojom se direktno, dok je Bajramska sofra potpuno u skladu sa Ustavom Republike Srbije, ovo je potpuno suprotno. Ali 10 godina sve će država, znači 10 godina su oni to radili protiv Ustava. 10 godina, da. Ako mene pitate, 10 godina se to radi protiv Ustava. Pa nije valjda i predsednik poslao svoje saopštenje na nešto što protiv Ustava. Nažalost, imam utisak da jeste, jer je to festival koji promoviše povezivanje Srbije i Kosova. Kosovo je povezano sa Srbijom i tu nema govora uopšte o tome. A druga stvar koju jako često zanemarujemo, to je da ne vidimo
detalj u tome. To je promovisanje navodno kosovske kulture. Da li je Pavlina Radovanović deo kosovske kulture? Jeste. To je dete iz Orahovca, iz onog geta. Bio sam u Orahovcu, znam kako ta deca tamo žive. Ona je iz tih paklenih uslova uspela da se probije i da pokaže svoj talenat, svoje znanje, svoju lepotu. Da li bi ikada ikakva Pavlina Radovanović ili bilo koji umetnik, ima li srpskih umetnika na Kosovu? Ako ih ima, onda i oni treba da budu predstavljeni na tom festivalu, a od 2014. do dana današnjeg nije ni jedan jedini. Time se predstavlja takozvana kosovska kultura isključivo kulturom kosovskih Albanaca. I to je velika greška i to je nedopustivo. Pored ovoga, kad bi bilo drugačije, kada bi bio organizovan festival na kojem se predstavlja kultura kosovskih Albanaca, građana Republike Srbije, punopravnih, ne bih apsolutno imao ništa protiv toga. U ovom kontekstu, znači pod jedan, podrazumeva se da je Kosovo takozvano nezavisno, a pod dva, predstavlja se da tamo nema nikakve srpske kulture i umetnosti, to je meni neprihvatljivo. Da li ima tu umetnike iz Albanije? To je pitanje. Ja ne znam šta je tačan podnaslov. Da li su to, da je to razmena albanske i srpske kulture ili kulture, ne, oni govore, oni govore, oni govore, u principu ih citiram, kosovska kultura. Da, oni govore kosovska. To je zaista neprihvatljivo da vi sad prosto nemate čak ni dekorativno bilo koga. Ok, možda je to neka vrsta alternativne kulture koja nije ovo kao što vidimo na Bajramskom sofri. Ali siguran sam da ima i savremenih srpskih umetnika koji se bave savremenim stvaralaštvom, koji se bave performansima, koji se bave pozorištem, a žive na teritoriji toga što oni misle isto da je Kosovo, jel tako, celo. Da. Znači, ako je neko u Zvečanu, ili bio sam sad u Leposaviću pre dve nedelje, sasvim je sigurno da je on to, ja to apsolutno apsolutno podržavam. Pričat ću... mislim da organizatori sa srpske strane, ako žele tu vrstu razmene, da bi morali da insistiraju, jer ja ne mislim da se u Beogradu prebrojavaju krvna zrnca srpskim tim umetnicima iz Srbije, da vi dali neko tu sad Jevrej, možda ili Hrvat ili Slovenac iz Beograda, i da ako pričamo o nekoj kulturi i umetnosti kao građanskom terminu, da ne bi smelo nikako da bude isključivo albansko. Mi ćemo se baviti ovom temom od 10 sati, pa sad hajde da mi još malo ove druge teme. Ono što jeste interesantno bilo, to je pre možda 10 dana ovaj intervju predsjednika Srbije za švajcarski Weltwoche, i to sad prenose, citirano je na raznim mestima, između ostalih citirao je Robert Kennedy mlađi. I ovaj haker, ovaj Kim.com, tamo na tom njegovom kanalu, ta njegova izjava predsjednika Vučića u vezi sa ratom u Ukrajini ima, ja mislim, skoro 3 miliona pregleda. I jel vas, kako na to gledate? Dakle, da li vas pod broj 1, evo, pričali smo o tome da koliko je bitna ta energetska stabilnost, pa onda često kad predsjednik Vučić priča i kod mene u emisijama koliko mi imamo zaliha ulja, soli, brašna, ne znam šta, pa onda znate već te komentare, jo, evo ga ovaj opet ome, kao koga koliko briga. Koliko je da. A zapravo nekako čini se kako se stvari dešavaju, da je to možda presudnog značaja. Pa naročito kad je ova tema u pitanju, znači taj rat u Ukrajini, o kome je ovdje bilo konkretno reč, on je tu iskoristio zanimljivu tu rečenicu, imali odraslih u sobi, je li tako? Da, da. Mislim da je tako završio, imali odraslih u sobi. U tom momentu jedan odrasli u sobi je sedeo sa Kim Jong-unom u kabrioletu u Pjongjangu, a drugi odrasli je u Sjedinjenim Američkim Državama bio na nekoj proslavi. Dobrotvorno je ovo što su organizovali George Clooney i Julia Roberts. Jeste, ali generalno i na onom iskrcavanju u 80. godišnjici iskrcavanja u Normandiji, on je stvarno delovao kao neki čovek koji bi trebao da se najblaže izrazi da bude na nekom drugom mestu, a ne na tako odgovornoj poziciji. Ja znam da ne upravlja on sam u 81. godini Sjedinjenim Američkim Državama i tim crvenim dugmetom, ali ipak to su ta dva odrasla o kojima mi pričamo i ne ohrabruje. Mislim da na zapadu, poput Roberta Kennedy-a juniora i ostalih, posebno vode računa o tome šta misle i kažu političari iz tog rubnog dela koji je blizu. Šta misli portugalski predsjednik? Portugal je nekako daleko i možda nije ni bitno. Ali šta misli Orban? I šta misli Vučić? I šta misli, ne znam, Fico? I šta misli predsjednik Moldavije, Rumunije? To je važno, jer to su zemlje
koje bi u slučaju neke veće eskalacije tog rata bile prve na udaru. Pa mi smo dobili u proleće 86. na zelenoj pijaci Černobil, jel tako, u sopstvenim tanjirima, koliko smo mi blizu svemu tome. Nisu ga dobili Portugalci i Francuzi. Znači, sasvim je normalno da neko ko zdravorazumski kaže ok, ne želim da budem ni na strani, mi podržavamo teritorijalnu celovitost Ukrajine, jer to je nešto za što se mi borimo u našem slučaju. Opet nećemo da uvodimo sankcije Rusiji zbog različitih drugih i principa i interesa. Većinom su ljudi, ili je Belorusija na ovoj strani, ne znam, Mađarska je tu, eto da kažem. Ono što on kaže, predsjednik kaže, na primjer, u tom intervjuu, on kaže, mi smo previše ratovali tokom proteklog veka, kaže, imali smo prvi Balkanski rat, drugi Balkanski rat, prvi svjetski rat, drugi svjetski rat, pa 90. pa bombardovanje. Šta sve nismo imali, on kaže, ja ne želim više jedan dan da moja zemlja bude u ratu. Mi taj luksuz sasvim sigurno više nemamo. Da, da. Mislim, kad gledamo i taj rat u Ukrajini... To je jedan od najcitiranijih praktično zagovornika mira. Mislim, kako je naša zemlja došla u tu poziciju? Upravo zato što smo tolike ratove imali, što smo se iscrpli pre svega demografski. Sad ekonomski, mi naravno mnogo bolje stojimo nego što smo stajali pre 20 godina i čak bolje kad vidimo šta se dešava u elektroprivredi i od nekih susednih zemalja, stabilnije, možda po nekim ciframa nije bolje, ali je stabilnije. I mi više zaista, i to se potpuno slažem, nemamo nikakvog luksuza da budemo deo nečijeg tuđeg rata, ni sopstvenih ratova, ni nečijeg tuđeg rata, na šta Zapad, moram da kažem, iako ja osuđujem ruski, da kažem, napad na Ukrajinu, ali Zapad na neki način sigurno iz svojih interesa gura tu neke susedne zemlje da budu involvirane više nego što bi bilo normalno. Jer se čini da nekako, evo i taj novinar kako je razgovarao sa predsjednikom Srbije, čini se da sve više ljudi to vidi kao jedini razuman stav, jedinu razumnu politiku. Na početku su nas mnogi osuđivali što mi nismo uvodili sankcije Rusiji, što se ne opredeljujemo na taj način i tako dalje. Ali sad se čini da sve više, pa evo vidjeli smo i kako su završili izbori za Evropski parlament, i da nekako jačaju u svetu te upravo ti razumni neki glasovi koji sve više nekako se približavaju našoj politici. Meni se sviđa vaš optimizam. Ja se zaista nadam da to jeste tako. Stvar koja Vučićevu izjavu izdvaja od većine jeste to što to zaista jeste jedan razuman i mirnodopski stav koji se, nažalost, sve ređe čuje u svetu sa tog nivoa. Istina je ovo što vi kažete da nam izbori, ne samo za Evropski parlament, vidimo i da prognoze za predsjednički izbor u Americi i ovi izbori koje je pomenuo gospodin Čoban, Slovačka, Orbanov isto jako čvrsta pozicija u samoj Mađarskoj, govore da narod na zapadu, pošto narod na globalnom jugu, ako ćemo da delimo svet na ta dva, što nije baš ni sumanuto deliti ga na ta dva bloka, narod globalnog juga odavno je svestan suštine sukoba u Ukrajini. Narod na kolektivnom zapadu se, imam utisak, osvešćuje. Pitanje je da li će to moći da se probije do najviših nivoa vlasti. Ali ta izjava Vučićeva, to zaista, uprkos, priznajem to naše teško iskustvo i sigurno da to ima uticaja na to, ali rekao bih da je to, i da nismo imali sve te stvari, da je to jedino što jedan razuman političar može da izjavi o tome. Ja sad zaista ne bih ulazio u objašnjavanje ukrajinske krize, kako je došlo do tog sukoba, šta je poenta tog sukoba i tako dalje. Da, to smo već mnogo puta pričali. Da, ko je to želeo da razume, već je razumeo. Ali ono što zaista jeste potrebno svetu jeste deeskalacija, a ne da idemo ka tome da se što više, da se stvari dignu na što više nivo i da se, ne daj Bože, dođe do ovoga na što gospodin Čoban upozorava, to je nuklearni Armagedon. Pa imali ste naslovnu stranu, ja mislim, ne jedni od jučerašnjih dvobroja. Putin 2. baci atomsku bombu na Kijev. Nisam siguran da je baš tako rekao, ali mislim, čim se takve naslovne strane već pojavljuju, zaista
Nažalost, naslovnih strana mi imamo... Ne, naravno, naravno. Koje nemaju blage veze i taj je jedno. Ali mislim, moj utisak bio da kao nekako mi se čini da i među građanima, ne znam, možda ja grešim, ali mi se čini da i u Evropi sve više ljudi razmišlja o tome, čekajte, treba li nama ovaj rat? Zašto mi u ovome učestvujemo? A da ne pričamo o Americi gde Robert Kennedy Jr. priča o tome. Imali ste sada pre neki dan jasnu izjavu Donalda Trumpa koji označuje krivca za sukob i rekao da je to Bajdenova politika forsiranja članstva Ukrajine u NATO. Imate Nigela Faragea, najperspektivnijeg političara ponovo, koji se vratio iz političke penzije u Velikoj Britaniji, koji će verovatno stvariti ubedljivo bolji rezultat od konzervativaca, koji kaže istu tu stvar. Ti glasovi zaista počinju da se pojavljuju na zapadu, ja bih rekao da su to glasovi razuma, ali pitanje je koliko brzo i koliko temeljno mogu da utiču na promenu zapadne politike. Ovo je novinar u jednom trenutku pita, meni je to bilo zanimljivo, pa sam pomisla, ja treba ovo pitanje da postavim. On kaže u jednom trenutku kao, čekajte, šta vi mislite, zašto mi živimo u ovom ludom svetu u kojem svi pričaju samo o tome koliko oružja treba da se pošalje, ko treba na koga da udari i tako dalje, a vidimo šta se dešava u Gazi, nije smešno, ja sam se sad nasmejala, stvarno nije smešno koliko se strada u Ukrajini, koliko se strada u Gazi, što se sve dešava na drugim ratištima u svetu. Tragično se i na drugim tačkama, recimo mi sad gledamo samo Ukrajinu i Gazu i tu se uglavnom svrstavamo. U isto vreme, slušao sam baš neke emisijama, recimo Sudan i Haiti. Sudan i Haiti su potpuno raspadu, hiljade mrtvih svaki dan u obračunima bandi, Kartum kao milionski grad gotovo napušten. O tome ne znam ništa jer su to neki ljudi druge boje kože koje nas na kolektivnom zapadu, čiji smo mi delimično deo, ne dotiču toliko. A ovde naravno imamo oko Ukrajine svrstavanje koje za jedne, koje za druge, oko Izraela i Palestinaca isto tako. Ali, nažalost, mislim da u dobrom delu sveta više te vrste principa da sad, ok, ako ja mislim da je ovo agresija i napad, ja ću imati isti takav stav u nekom drugom slučaju gde je možda taj agresor neko koga sam ja više, recimo, evo, bit ću potpuno otvoren, ja sam uvek u tim nekim sukobima bio više proizraelski nastrojen, otkako znam za sebe, otkako pratim politiku, ali ne mogu sad da branim neke stvari koje su čak Amerikanci kaže nećemo dati teške bombe jer vidimo šta se dešava. Jako je teško biti advokat Izraela u ovakvim momentima. Ja sam to razgovarao sam baš sa ambasadorom Izraela koji je divan čovek. U svo razumevanje za njihovo istorijsko stradanje koje je ogromno i da. I to da su oni prvi počeli. Ja tu uvek stavim samo jednu stvar. Imamo mnoge Jevreje širom sveta koji otvoreno protestuju protiv ovoga što se dešava u Gazi, ali nismo čuli mnogo muslimanskih glasova širom sveta, ni od Malezije do Pariza, koji su jednu reč rekli za ono što se desilo 7. oktobra. Evo, ispravite me ako grešim. Znači, niko nije ustao 1000 ljudi muslimanskih intelektualaca u Londonu ili Parizu i rekli, mi osuđujemo, ne može se upasti na muzički festival i ubijeti mladi, otimati devojke iz naručja momaka. Neki su ovde kod nas u studiju govorili, recimo, ponovno se vraćamo na Jusu Spahića. Tako je. Ali da. Ali to je pojedin. Nismo videli masovnije. I to isto treba reći. Ali ovo što se danas dešava i tih 30 i nešto hiljada mrtvih, od kojih ne znam nijakoliko dece, to prosto svako ko je principijalno i ko je normalno, ako ja osuđujem to što Rusija radi u Ukrajini, ja moram da osudim i ovo, bez obzira što sam uvek bio više na ovoj strani, zato što prosto mislim da imam jasnu sliku i kontekst. Istorijski gledano, da. Hoćete još nešto? Zašto sam ja o tom nekom, čini mi se, stavu koji se menja? Jer ako vi imate, evo, taj intervju na tom, evo, vidjet ćete na YouTube kanalu, mislim, stvarno je dobar intervju, traje skoro sat vremena, ali imate da je on trenutno treći najgledaniji na tom YouTube kanalu Weltwoche-a i more dole raznih nekih koje ja ne razumem, jer sam u nemačkom, komentara. Da, je utisak da to ljudi prosto vape za takvim nekim, ono, ajde ljudi stanite, ono, sedite, pregovarajte, ovo ne vodi ničemu dobrom, svakako ne. Rekao bih da da, pre svega u tom delu sveta o kojem govorimo, zato što je tu ipak, moramo priznati, medijski mainstream dosta jednostran i nemate manje više pristup, tu se nažalost ne... I to je još jedna vrlina
ove naše zemlje. Ove što govore da je kod nas medijski mrak, ali kao što je gospodin Čoban rekao malo pre, ovo je jedan od retkih studija u našoj zemlji gde se mogu čuti oprečno mišljenja i ja sam često ovde gost sa ljudima koji sasvim drugačije misle od mene. Mislim da se gospodin Čoban i ja ne razlikujemo toliko mnogo u suštini. Toga nema, nažalost, više na zapadu, odnosno nema ga u dovoljnoj meri i onda kada se ljudi vape za tim i kada se pojavi jedan političar koji im nije možda čak ni toliko poznat, oni za Orbana znaju, a za predsjednika Vučića verovatno malo manje i kada se pojavi jedan takav čovek koji govori takve stvari kod kojeg se vidi razum i razumevanje situacije i ponovo upozoravanje na to šta sve može da se desi s tim što on ima tu potporu da može da se pozove čak i na naše iskustvo. Mislim da to izaziva veliku pažnju i da nije čudo što veliki broj ljudi želi to da čuje. A što se tiče ovog tragičnog sukoba na Bliskom istoku, ja zaista tu postoje razlozi i za jednu i za drugu stranu i jedni i drugi imaju vrlo snažne argumente. Ja bih dodao na ovo što kaže gospodin Čoban da veliki broj Jevreja se protivi načinu na koji izraelska vojska deluje u pojasu Gaze i uopšte i na okupiranim teritorijama i šire, da postoji značajan broj Jevreja ortodoksnih, onih, ajde nazovimo to najekstremnijim vernicima, koji su anticionisti i koji će čak zajedno sa Palestincima demonstrirati protiv Izraela, protiv postojanja te države iz svojih verskih razloga. Činjenica je isto tako da, nažalost, ja nisam obratio pažnju do sada na to, ovo na što gospodin Čoban ukazuje, da nema sličnih glasova sa muslimanske strane. Mislim da za to postoji razlog. Ne bih sad ulazio u objašnjavanje toga, jer bi to onda ispalo opravdavanje. A ne želim da tako nešto opravdava. Naravno, da. Hvala vam mnogo što ste bili ovde. Konferenciju imamo. Da. Ističe mi vreme. Evo ga, brzo ćemo. Najavila na početku da ćemo pričati o tome, zato što ima veze sa energijom. Sa temom, da. Efikasnost. U sredu imamo konferenciju, našu tradicionalnu Serbia Goes Green, upravo resorna ministarka za energetiku Dubravka Đedović-Handanović govori na otvaranju je konferencije, Emanuel Žiofre, šef delegacije Evropske unije i nova šefica UN-a, misle da će obiti njeno prvo pojavljivanje u Beogradu, gospođa Matilde Mort, će govoriti. Imaćemo ono što je zanimljivo i gledalci mogu da glasaju na društvenim mrežama, su postavili nekoliko zanimljivih pitanja vezanih za tu oblast. Jedno je da li Srbija treba da eksploatiše svoje rezerve litijuma sa mogućnošću odgovora da, uz ekološke mere da, svakako ne, nikako. Da li Srbija treba da gradi nuklearne centrale? Da, uz strane eksperte, da, uz domaće eksperte. Treće pitanje je vezano za organsku hranu i ljudi mogu da glasaju i već su sad, poredimo iz godinu u godinu, postavljamo i ista pitanja i zanimljivo je pratiti promene u raspoloženju javnog mnjenja, tako da o svemu tome će biti reči u sredu na konferenciji. U sredu na konferenciji. Dobro, hvala vam mnogo što ste bili ovde danas.